želeli da učestvuju u važnoj raspravi, koji su komentarisali izveštaj o radu iscrpan, obiman, ozbiljan i odgovorno sastavljen i sačinjen. Nažalost, danas je za nas još jedan težak dan i govori i kakve su namere i albanskih vlastodržaca i onih koji ih u tome podržavaju. Sve priče o tome kako je to deo borbe protiv korupcije smešno. Kada pogledate broj uhapšenih Srba i broj uhapšenih Albanaca, ispostavit će se da valjda su Srbi genetski 14 puta veći kriminalci nego Albanci. Složit ćete se, baš i nema nekog smisla. O svemu što su za sobom ostavili u Zubinom potoku, čini mi se, ne treba posebno ni da govorimo. Nama situacija nije ni malo laka, ali naša odlučnost, vera u sebe, ozbiljnost cele države i verujem svih ljudi u našoj zemlji, pre svega hrabrost našeg naroda na Kosovu i Metohiji, motivisat će nas da radimo još marljivije, još posvećenije i da budemo dovoljno sposobni da garantujemo sigurnost i bezbednost našem narodu na Kosovu i Metohiji. Što se tiče samog toka rasprave, veoma sam zadovoljan što sam mogao da čujem različite vrste primedbi za koje sam ja znao da nikakvog realnog osnova nemaju, ali je dobro da smo mogli i da je celokupna javnost mogla u to da se uveri, jer bolje prilike od ovakve u parlamentu ne bismo imali. Mnogo toga je pred nama po ovom pitanju, ali i posle ovog napada danas neće stvari biti iste. I nećemo sutra reći puj pike ne važi i sve je završeno, bit će drugačiji odnos i prema albanskim pregovaračima i prema svima onima koji su se i danas pravili blesavi govoreći nam kako je to borba protiv korupcije ili se u prvom trenutku i ne javljajući. A krenuli su da se javljaju kada su shvatili da smo vrlo ozbiljni u nameri da sačuvamo svoj narod. Izvolite ako imate neko pitanje i želim da se zahvalim Srbima sa Kosova i Metohije još jedanput, da im poželim i uspešno mirno okupljanje sutra u podne, ako se ne varam u Kosovskoj Mitrovici, i da im poručim još jedanput da će Srbija uvek biti uz njih. Izvolite. Gospodine predsedniče, da li ste videli, danas je Boško Obradović ovde imao konferenciju za novinare i on je predložio i zatražio da na Kosovo dođe ruska vojna misija. Pa da li imate komentar na to? I drugo, takođe opozicijena primetba, Đorđe Vukadinović u skupštinskoj sali je ocenio, odnosno vas je okrivio što ste primenjivali sporazume koje je potpisao Borko Stefanović. Pa jednostavno, kako gledate i na to? Da, to je, bio sam veoma srećan što su to rekli. Da je neki drugačiji dan, verovatno bih se nasmejao, ovako nisam mogao da se smejem. Zamislite kad vas neko optuži što ste poštovali međunarodno pravni ugovor koji je neko ranije potpisao. Ja sam za svašta u svom životu čuo, za tako nešto nisam. A što se ovih prvih ideja tiče, Rusija je bila na Kosovu do 2003. godine, onda su otišli, a što se Srbije tiče, Srbija je nezavisna zemlja. Poštujemo, imamo najbolje odnose sa Rusijom, ali mi imamo svoju vojsku i svoju policiju. Što se tiče samo Kosova, ako bi se dogovorile velike sile u Ujedinjenim nacijama, utoliko lakše, ali sumnjam da od ta posla nešto može da bude. Izvolite ako imate još neko pitanje. Samo. Pa dobro, oni su imali televizore u svojim sobama kao bioskope, pa da nauče nešto i o Kosovu i Metohiji, tako da je to u redu. Neki od njih su gledali, neki od njih su na dalekim putovanjima, uživaju u svetskim metropolama, lepo im je. Moj posao je bio da budem ovde, srećan sam što sam izdržao da saslušam, da ne izađem iz sale. Ni jednog sekunda, dakle, što sam uspeo da saslušam sve poslanike, da odgovorim svakome, čini mi se, da pokažem poštovanje prema svakome. Ja mislim da
tako predsednik treba da se ponaša i da tako treba da govori, da tako treba da istupa. A što se njih tiče, to što nisu bili, kako bih vam rekao, većina je bila. Većina je bila i ja sam zahvalan tim poslanicima. Oni koji nisu bili, mnogo više su govorili o sebi nego o meni, o nama ili o bilo kome drugom, a ponajmanje o Srbiji. Tako da, narod će to svakako umeti da oceni, čini mi se, na najbolji način. Narod je uvek najbolji sudija. Ajte još jedno pitanje pa da privodimo kraju. Gospodine Vučiću, vi ste rekli da je država sa N1. Imate ime i prezime. Miodrag Sovilj sa N1. Vi ste rekli da je država Srbija spremna da u slučaju ozbiljnijih sukoba na severu Kosova interveniše i vojno i najavili ste da bi Srbija... Nisam to rekao nikada. Ja sam rekao da je Srbija spremna da zaštiti svoj narod. Nemojte da dodajete reči koje ja nisam izgovorio. Rekao sam da je Srbija spremna da zaštiti svoj narod i Srbija je spremna i bit će spremna da zaštiti svoj narod. I da će pobediti. Vi znate, i da će pobediti. I vi znate da je po Kumanovskom sporazumu svaka intervencija na teritoriji Kosova automatski rat sa NATO-om. Da li ste vi u tom slučaju, ja koliko dođe do ozbiljnijih sukoba na Kosovu, spremni da učinite tako nešto? Pa čekajte, danima ste me ljudi optuživali za izdaju i da ne pomažem Srbima. A malo pre su neki koji su protežirani kod vas držali konferenciju da sam izdajnik i da treba i Rusi da dođu na Kosovo, ne samo mi. A sad me optužujete da bih da ratujem. Do juče sam bio izdajnik, a sad bih da ratujem. Ajde, dogovorite se, zašto sam kriv? Jesam li izdajnik ili bih da ratujem? Šta od toga? Nećemo da ratujemo, čuvat ćemo mir gotovo po svaku cenu, a to gotovo po svaku cenu je samo u slučaju da neko misli da može da izvrši pogrom nad našim narodom. A u tom slučaju ja nikakve intervencije nisam pominjao, vi ste ih pominjali, ja sam rekao zaštitit ćemo naš narod. I to je sve što sam mogao da vam kažem. Ima tu još nekih stvari i pravnih stvari o kojima bih mogao da govorim. Ja nisam neodgovoran čovjek da bih Srbiju dovodio u tešku situaciju, ali isto tako nisam neozbiljan čovjek da bih srpski narod na Kosovu i Metohiji doveo u bezizlaznu situaciju, u situaciju u kojoj bi samo stavili zavežljaje na svoje rame i potrpali u traktore i došli u centralnu Srbiju. Tako da, između toga da sam izdajnik i ratno huškač, što koristite svakoga dana na način na koji vam odgovara, a važno je samo da je usmereno protiv mene, ja biram sredinu. Jedan ozbiljan i odgovoran čovjek koji će da štiti svoj narod uvek kada je potrebno, onako kako može u skladu sa međunarodnim pravom i međunarodnim zakonima, i istovremeno da se nikada ne busa u junačka prsa i da ne glumim, većeg heroja nego što jesam, kao što to rade oni koji su vas zaklinju. Drago mi je da sam vama odgovorio na pitanje, da ne kaže neko da sam slučajno ili da bih slučajno preskočio. Hvala vama na pažnji, hvala vam na tome što ste izdržali ovde dva dana i što ste, rekao bih, značajnu pažnju poklonili ovoj važnoj diskusiji, diskusiji s kojoj mi se čini da su građani Srbije i te kako ili mnogo toga mogli da nauče. Hvala još jedan put, živela Srbija.